Zdravo svima i danas ću da vam pokažem prvih pet videa koji imaju najviše lajkova. Zato lajkujte, subscribeujte ako vam se sviđa i krećemo sad. Ovo je moj kanal, ovo je moj YouTube kanal. Ja imam 43 pratilaca. A ovde mi je raspored koji prvi ide. Znači, prvi ide spustio sam se niz ekstra tobogan, koji ima 69 lajkova. Da nađemo. Da nađemo mi to. Dobro, nije. Evo. Pre 9 meseci. Wow, zanimljivo, zar ne? I ovo se sviđa, ovo. Al pazite, ovo ima najviše lajkova. Sledeći je The killer is escaping, dumb ways to die. Dobro. Da nađemo. Evo ga. Smešan video, zar ne? Ali neko mi je napisao da mi je ovo cringe. Idemo dalje. Sljedeći video je pre i posle operacije krajnika. To je negde skroz dole pa će to potrajati. Ipak nije potrajalo. Ali ovo ima najviše prikaza. Hrko sam ko svinja kad sam... Ovo je pre operacije krajnika. Pre i posle operacije krajnika. Ovo je posle. Veoma zanimljivo. To je moj tato snimio. I većina vama se sviđa. Vidi se. Sledeći je Ja sam zapalio ruku. 12 lajkova. Evo, 470, vidite, okej. Sad će vam biti, ljudi, zanimljivo, oni koji nisu gledali tih pet videa. Bilo bi strano. Zanimljivo, zar ne? Sad idemo dalje. I u petih pet je ja sam se pretvorio u jastuke.
To je šort, to je šort, pa evo ga tu. Ima više pregleda od ovog drugog. I džabe sad ima 8. Sad ima 8 lajkova. Ranije je imalo 9, kunem se. Kunem se da je ranije imalo 9 lajkova. Znači, ljudi, to je za sad dovoljno. Lajkujte i subscribeujte ako vam se sviđa ovaj video. I sačekajte samo da vidim jedan. Dobro. Lajkujte i subscribeujte i vidimo se.